Zake, ovi tvoji naučili još samo ove, evo sad mi kaže Bogdan još ovu devetu. Još ovu. Nije loše, dobro, ako to uče, onda je dobro. Ne, onako, baš je uz osme sve rekao, mada mi rekao njima. Svi se pojačali, kaže, oni se pojačali. Sad sam malo gledao tu neke rezultate. Neki su dobili tesno. U sredu dobili Proletar, ali je bilo, nije bilo tesno, bilo je, imali su veće prednosti. Ne, ne, ovo, druge su izgubili dve. 12-14 razlike. Oni su juče igrali za ostalo i dobili Proletar iz Zrenjanina. Jel da? I to baš onako lagano. Dobro. Oni, oni sad ne mogu, gore ne mogu da, da igraju play-off. Ali teško, realno. Neka skupljaju bodove za play-out. Pa tako je. Sada, mislim, njima pobjeda nad nama, kao ni nama nad njima trenutno ne znači ništa u ukupu neko zbiru. Prenose se samo bodovi od onih ekipa koje odu. Da. Ali ovaj, za nas je, kao i ove prethodne, baš bitna utakmica, pokušavamo da zadržimo jedan ritam pobjeda, da zadržimo i atmosferu i raspoloženje, tako da ulazimo maksimalno motivisani na tu utakmicu. Imamo problema malo oko organizacije puta, u smislu da li ćemo ranije zbog najavljenih mogućih blokada, ali ćemo to rešiti uz put, tako da zadovoljni, nasmijani, nadam se najbolje. Politika i sport roku pod roku. Dobro, ovde, kako sam je rekao, lestvica je podignuta malo više, sad, sad svi čekaju devetu pobedu. A tako i mi čekamo, realno. Imamo još jednu, danas su izlučeni parovi kupa, igramo protiv Porca i Zemuna, Zemuna. Da. I igramo i onda tako dalje, ja već odšao. Da. Tako da, da kažem, eto je, to je još jedna prilika u Beogradu da se odigra dobra utakmica za promociju ekipe. Ima dalje raspored, nije loš. Kruševac. Uvek igramo sa njima, to je bilo onako, povuca kod tega. Jako teško, oni su atipična ekipa, doveli su jednog iskusnog centra, zamenili, ali Borko Đorđević je tamo, igrač koji je prošle godine igrao ovde, tako da i pozna deo ekipe, ali eto, mi ćemo probati da to neutrališemo, oni kažem igraju sa puno četvorki, tako da, a mi smo malo više. Vojska spremna, svi su spremni. Spremni, svi 10 i deca, pa kako budu. Nadamo se najbolje. Srećan put. Zahvaljujem, na zdravlje.